Bliži nam se noć veštica, to je jedan praznik koji ne znam zbog čega u posljednje vreme počinje da se slavi i kod nas, a nekada davno nismo ni znali šta je to, osim da je film u kome se Michael Myers pojavljuje, tamo spopada čuvenu Jamie Lee Curtis. I to se dešavalo iz godine u godinu i onda smo mi taj Halloween prihvatili kao da je nešto što treba da se dešava kod nas, a da li zaista treba, o tome ćemo danas malo. I svi ti neki praznici koji stižu iz belog sveta, koje smo prihvatili kao naše, da li su zaista naši ili nisu, zbog čega ih volimo, zbog čega ih neki ne vole i pokušavaju da se ograde od njih, sve to u ovom izdanju podcasta. Ako smo se ispremile za ovo izdanje podcasta. Baš vam hvala. Ja želim samo da kažem da se još uvijek nisam navikla na Noć veštica, da kapiram to o čemu se radi, da sam pogledala dosta hollywoodskih filmova, ali da nekako nismo do sada bili u fazonu niti da idemo na maskembale, niti da radimo, niti znam šta se radi osim što se dele neki slatkiši, što treba da se maskiraš. I kapiram da su to ovo nove generacije odlično iskoristile i da ne shvataju to toliko ozbiljno koliko to ozbiljno o tome govore oni koji ne žele da prihvate. Dakle, mlađe generacije se lepo srede, stave svoju masku, idu u grad, izezaju se, idu na žurku, dok na društvenim mrežama stvarno imamo ozbiljnu priču o tome šta treba prihvatiti i zašto prihvatamo sve ono što ne valja, a dolazi sa zapada. E sad, nije nužno da to baš ne valja, jeli? Naravno, ja samo citiram. Da. Ali znaš, neke stvari jesu kao okej, okay, neke stvari nisu okej. Okay. Sad, da li je okej okay što mi 31. oktobra ili ti oktobra bušimo bundeve, poput ovih iza mene, i ne znam, stavljamo neke čudne stvari na glavu, na lice, gde god, i idemo u te, kako se to zove već, maskare, jeli? Pa idemo, skupljamo bombonice i ostale stvari. Ja se time nikada nisam bavio, niti bih, to mi nekako baš bezvezan praznik, a upravo ga posećujem, to jest poistovećujem sa filmom Noć veštica, koji sam pogledao samo onaj prvi i nijedan više, jer ja ne volim takve priče, ne volim horror priče i zbog toga izbegavam i takve događaje poput Noći veštica. Ja samo hoću na početku da kažem da on je frizura za Noć veštica. Ja sam se trudila da budim lepa. Ne, ti si se maskirala u jednu gospođu estradnu pevačicu. Ne, imali smo nekoliko momenata da te upoređujemo. Ne, ja sam da... stvarno želela ovo, kako se zove, ali ste to shvatili kao moju masku za Noć veštica. Kao tvoju metlu. Sad, da, ja ih imam nekoliko, svako jutro izaberem na koju ću da sednem i da odletim i kome ću da napravim rusvaj. E sad, pretpostavljam da sad vi kad pričate o Noći veštice, mislite na sve one praznike, na Dan zaljubljeni koji smo povezali, jel te, sa zapadom. U stvari, meni u principu najviše smeta to kad krenu. Nije Noć veštica, nego Sveti Luka. Nije Dan zaljubljenih, nego Sveti Trifun. I onda imaš onu drugu stranu koja priča pustite ljude da slave ono što im se slavi. U principu, meni je to okej, samo kad bi ljudi, ja bih voljela kad bi ljudi znali, recimo naši ovde, zašto se to slavi, kako se to slavi, ali bih voljela da znaju i o tim našim praznicima koji se obeležavaju tog dana. I meni ne smeta, mada sam imala jednom neki napad, mislim da ne mogu setim koje od dece je trebalo nešto da pripremam, šta sad, iskreno, zato što me mrzelo da spremam, šta sad, kako je Noć veštica, bre, mi to ne slavimo, ali meni sve to simpatično. Ne smeta mi u principu, kažem, može sve, ali da se pre svega poštuje naša vera, poštuju naši običaji i da svi ti koji obeležavaju znaju nešto malo i o našim običajima. Ne samo daj, hoćemo mi, i u krajnjem slučaju to je i na zapadu napravljeno, jel te, da bi se uzimale pare, da bi se otimale pare. Mislim. Ali jeste, pa pogledaj ti sada za Dan zaljubljenih koliko se novca okrene. Aj sad, za tu Noć veštica, mi imamo našu kafoholičarku Tijanu Gojković, i ona je ubedljivo, po meni, ona je stalno na jednom mestu organizovala te maskembale za Noć veštice. Vi ne možete da verujete šta je ona pravila i kako su to maske bile, ali oni su uživali o tome. To su ti mladi koji, zašto da ne, daj bre da nađemo neki razlog da se zabavimo,
I oni to tako dožive kao žurku, ne idu to da nose te bombonice i da skupljaju od vrata do vrata. Film nisam gledala, u pravu si Siniša, ja čak i kad gledam trilere moram da utišam, plašim se zvuk. A ti gledaš samo Božićne one. Jeste, počeli su. Počeli su na Cinemaniji, samo da znaš, tako da prebaci s vremena na vreme, imaš različite ove varijante. Hvala, moram vidjeti neko bolovanje sad da sredim. Ne, ja samo želim da kažem da si ti upotrebila pravu reč, slaviti. I da je to osnovna razlika. Mi naše praznike, mislim na pravoslavce, slavimo, a mislim da se sve od Noći veštica do raznih, ne znam, dešavanja povodom Dana ljubavi, sve se svodi samo na prostu zabavu. Ti ideš na maskembal zato što ti se ide na maskembal i zato što ćete super da se provedete, da slušate muziku, da popijete, da se muvate, kako god. Definitivno nije ista stvar kao kad ideš na slavu i kad neko slavi Svetog Luku, pa ti ideš njemu u kuću i poštuješ sve običaje koji se već poštuju. Zaboravili smo i oni koji kažu zašto Dan veštica kad postoji nešto slično u pravoslavnom verskom kalendaru. I ja se sećam da smo mi imali nešto, ne mogu sad da se setim tačno kako se zove, poklade. Povezano sa poklade, tako i da smo preskakali neku vatru i da smo u klinci stalno trčali po livadama, ali se opet i nama u tom uzrastu sve nekako svodilo na zabavu. Mi smo znali da ćemo to večer se okupimo sa drugarima, da ćemo da preskačemo tu vatru, da treba da pazimo da se ne ispečemo i da treba se vratimo kući svi živi. Ali dobro, tu ti ulogu preuzimaju roditelji, preuzima društvo da ti objasniš tom detetu šta je šta. Znaš, ja sam razgovarala sa nekim našim ljudima koji žive u inostranstvu, pa gde se obeležavaju ti praznici kao što je Noć veštica, kažem, pa je li vaša deca? Kao da, mislim, ne možeš ih izopštiti iz društva. Tako da, znaš, oni kada dođu ovde, verovatno onako pričaju svojim drugarima i kažem ti, sve što je interesantno, sve što ne ugrožava naš identitet, ali mi smeta to što veliki broj ljudi smatra ako se neko lupa mode na večeru za dan zaljubljenih ili kupi poklon svoje velikoj ljubavi, da je sad ne znam koliko napakostio svojoj veri. Meni je to nenormalno, zna se šta je vera i kako je i kako je pokazuješ, a ne kroz to da li ćeš za dan zaljubljenih kupiti. Što onda slavimo 8. mart, mislim. Okej, okay, nije tako isto. Je, pa, nije ali isto je, ali jeste isto, manje više jeste isto. Okay, zašto slavimo 8. mart kad mi imamo materice, razumeš? Sad smo krenuli da obeležavamo i dan očeva. Znate, moram da priznam. Ono kad se vezuju roditelji. Da nisam obeležavala. Čekaš da ti daju neki poklon ili pare. Da, pre neko večer smo pričali o tome kako se zove. Ja volim, ja jako volim te naše običaje i trudim se da i prenesem na svoju decu i da im pričam o tome, jer sam ja kao mala, ali zaista od kad znam za sebe, moji su obeležavali slavu, čak i onda kad se to nije smelo, onako tiho kako treba i kako se ja sada trudim da objasnim mojoj deci šta je slava. Druga stvar, ja sam jedva čekala Božić da nam dođe položajnik, pa Vaskrs da farbamo jaja i milion ti nekih malih praznika koji imaju neke svoje lepe običaje. Ja kažem ti, to volim, moje deci su sada nekada smešni. Znaš, kad ja mi zavisi mom detetu, ne znam, dođi da te umije danas mama, malo ne znam, Đurđeva koju uzmeš pa nešto. Znaš, onako gleda me, pa za bogojavljanje imaš. Sad vidim to plivanje za... Ne, znaš šta mi strah? Evo, već sam krenula, rekla sam i vama pre neko veče, strah me da u ovoj priči ne krenem nešto, da nekoga ne povredim, jer opet mislim da smo malo preterali u svemu. Ali nećemo da odemo na tu stranu i da se vratimo kako sam se ja maskirao. Ne, ali nismo preterali, to se dešava pa se dešava. Ja se često šalim, pošto ja, mislim, što se Dana ljubavi tiče, volim da okačim neki citat iz svoje knjige i da ga iskoristim i da tebi onda to, svaki dan ljubav. Dan ljubavi, to jeste tako. I kad neko krene da priča šta dan ljubavi, šta vodite na večer, ja kažem ideš na večeru, popiješ vino i tako su mirni i oni koji slave Trifuna i oni koji slave Valentina ili već kako se zove taj praznik. Da sad opet nekog, što kažeš, ne uvredimo. Prosto pričamo o tome što je kod nas već postalo normalno. Ove nove generacije, opet TikTok mi je mesto gde to mogu da vidim. Nove generacije se već sada raduju žurkama raznim povodom Noći veštica. Dakle, na TikToku te nove generacije, mlađe generacije, apsolutno ne vode ove razgovore koje vodimo mi i koji se vode po Facebooku. I na Instagramu se sve svodi na jao što sam se maskirala. Pogledajte ovaj tutorial, kako da izgledate kao veštica. Ali dobro, znači, to ti je ono, znači, ko prati Instagram, ko prati TikTok, a ko je na Facebooku. Facebook i Twitter su ostali za nas koji se raspravljamo, koji pametujemo, mladi uživaju. Ali... E, to, baš to, bravo.
Dobro. Ali ja opet kažem, sve to po meni u redu i onda dođemo do onog trenutka šta nam je napravio internet, gde nam se deca obrazuju. Nažalost, deca nam uče i obrazuju se o mnogo većim stvarima i bitnim stvarima u životu na društvenim mrežama. Pre neki dan sam gledala jednu izuzetno ozbiljnu temu jednog srednjoškolca koji vidi se da je jedna pametnica, lutka, lepa. I ovaj pita ga doktor, pa dobro, gde tražite informacije, gde se, pa mi to na društvenim mrežama, pa gde slušaš ovak, na TikToku, ne razumem. Ali, kažem, sve sa merom, sve, i znači nikada ne dozvoliti, nemojte pogrešno me razumete, nemoj, mislim, ti imaš dete, nemoj sad misliš da ja tebi nešto zameram, ali deca moraju da znaju, ne smemo da zaboravimo svoj identitet, svoje običaje, nikako. Isključite se, slažem. Ne, apsolutno prihvatam to što ti govoriš, ali ne smemo da zaboravimo i da postoje ljudi koji prosto su ateisti, koji apsolutno, znači, ni jednu ovu noć, niti jedan ovaj praznik gledaju na način na koji gledaju ljudi koji imaju određen odnos sa verom, sa Bogom. Imamo i mešovite brakove, koliko tako imamo je. Mešovitih brakova, tako znači... Je. Gde je stvarno red ispoštovati, e to je ono o čemu stvari treba mi da pričamo, to je ta tolerancija, a ne o tome, ne sviđa mi se samo što se zove noć veštica, meni je drugarica objašnjavala kakav je to praznik, to nije, znaš kad se uđe u dubiozu, to nije taj, to je katolički praznik koji je došao od ne znamo da, a oni su pravoslavci po čukundedi i onda mi dođu, kažem, ali sadi. Vesna, vidi ti sad mi bre, kako se zove, ne obeležavamo ni veliki petak kako treba, kako bi u stvari, to je najtužniji dan, mi ga slavimo. Mladenci takođe, bravo, koji se slave, mladenci, na taj dan se desilo nešto tužno, razumeš? Eto, ti to iznaš, ali smo mi godinama, jel te, to je prilika da se nešto obeleži, da se proslavi i zato kažem, nismo dovoljno naučeni, a opet ne treba ni preterati u tome da sa decu opteretite, imate versko i građansko u školi, moje dete 1 i dete 3 idu na građansko, dete 2 je samo izabralo da ide na veronauku jer je svojeglavo. Ali ja gledam, ne bi stvarno nikoga da uvredim, ali sve što je ona naučila o veri, mogu ja da je naučim. Mislim, vidim, da. Ti možeš i nas da naučiš. Da ja ozbiljno ovu epizodu, ne zezam se. Ja stvarno, to što ti govoriš je skroz super, u smislu da ti to tako osjećaš i da ti to tako prihvataš. Sad, znaš kako, ja se radujem slavi, ja sada jedva čekam Svetog Nikolu. Znaš, ja sam pre 2 godine smo mi počeli da slavimo, da vam ne pričam kakav mi je prve godine bio slavski kolač, druge godine je bio malo bolji, ali sam ja bila mnogo srećna. Znaš, taj trenutak kad ja vidim i da podignu kolač pa ga okreću, znaš, to smo mi, to nešto smo uradili zajedno, pa i ono, super ti je kolač, ja znam da je odvratan, ali ukusan, uvek je ukusan. Ali je po ljubavi, ljubavi, i to je najvažnije. Mislim, ja moram da priznam, pošto već ulazim u priču odnosa prema veri i Bogu, ja imam neki svoj odnos koji apsolutno poštujem, isto tako ne dam da mi bilo ko se meša u to, ne znam, prošlog velikog petka. Ali nisi nevernica. Pa ja neki svoj svemir imam i poštujem svakako. I u fazonu sam živi, pusti druge da žive i to je tako. Mislim, mi smo jedan veliki petak proveli u bioskopu gledajući Avengere, jer smo znali da neće biti gužve i želili smo čim se film pojavio da to pogledamo. Ali znaš kako ja to gledam? Bili smo zajedno, kao porodica, proveli smo kvalitetno vreme, imamo zajednička interesovanja, nakon toga otišli na ručak i ako je poenta ljubav, sloga, porodica, mir, mi sve to apsolutno poštujemo. Slaviš da slaviš? Da tako Molim? Siniš, rekla sam slaviš. Siniš, ne gledam ga sve vreme kako nas gleda, onako čudno, ali me zanima, eto, možemo slobodno da kažemo i tvoji roditelji su iz nekog, iz one stare Jugoslavije, iz tog nekog vremena. Jeste li vi, kako je to tada, mislim, kod tebe izgledalo? E pa znaš šta, mi ovde kod nas nikada nismo slavili slavu ono što se kaže s pompom, što sada počinje da postaje vrlo, vrlo popularno i to je mi, ja to nazivam nekako novokomponovanim ljudima koji su ušli u veru tek sad, znači onako, i koji ne znaju zapravo kako treba da se slavi slava i šta predstavlja slava i tako dalje i tako bliže. Mi smo to uvek obeležavali u krugu porodice, znači spremi se taj slavski ručak, šta sve već tu treba, donese se to i dakle nikad se na slavu ne poziva, ako neko dođe, dođe, ako ne dođe nećeš mu zameriti što nije došao. Isto tako mi nikada nismo, kažem, pravili te neke velike svetkovine oko toga, prosto ono, skupimo se nas četvoro, pojedemo, popijemo,
svako se prekrsti, šta već tu sve treba da se odradi i to je naša slava. Znači, zaista nikada nismo ono kao sad nešto preterano, naš dođe pop u kuću kad treba. Skoro sam ga sreo na ulici, ispriča smo se ko da se znamo 100 godina, a ne znamo se zapravo. I to su neke stvari koje radimo. Znači, ono kao, ja također svojim prijateljima koji nisu pravoslavci uvek čestitam praznike, pošto se i oni toga sete. Znači, to mi je nekako sasvim okej. Da ispoštujemo svačiju veru i sve ono u šta neko veruje, ja mu naravno neću osporiti. Sad, šta ja mislim o tome, to su naravno druge stvari. Tako, imam jedan predlog, pošto ide definitivno vreme slava, u stvari već je i krenulo bio je i Tomindan, Vesna gleda. Možemo jednu priču da posvetimo i tome. Šta je slava, kako se ide na slavu, kako se danas slavi, gde koliko smo se pogubili, o čemu se priča na slavama, mislim, to je te katastrofa, ali kako se, jel se slavi kod vas u naselju, sad ja sam ovde u kući sam, pa mi ono kao manje je mesto, stvarno nisam vidjela osim to tako po vrtićima, po školama, ali to ne masovno, nego onako neka učiteljica koja želi jednostavno decu da nauči svemu, da kaže tamo negdje u svetu vaši drugari to tako i tako i tako obeležavaju. Jel imate dečice koje ono idu sa bundevama i to? To nema, ne. Nema. Znaš šta, primetiš da neko slavi, ako je recimo veća slava poput Svetog Nikole ili moja slava Sveti Aranđel, tada čuješ onako da... Mislila sam za noć veštica. I to sam htjela da kažem, znači niste primetili, a eto mi smo digli toliko paniku i toliko pričamo to. Slave nam, deca, noć veštica. Ko slavi noć veštica? Ja bih baš i voljela da mi neko zakuca na vrata pa da pevamo i da igramo. Meni bi to bilo super. To bi bilo super, ali kod nas nešto ni primetio da se toliko noć veštica baš onako samo žurke i alkohol, šta vam je, to je poenta svega, ajmo na žurku, slušamo muziku i da što više ispoziramo za Instagram i da mi po komentarima ispod pišemo kako si se dobro pazi, mi smo i doček pravoslavne nove godine pretvorili. Da, imamo još jedan razlog. Mi smo sve pretvorili u noć veštica. Ja sad kad sam kod te pravoslavne nove godine, sad ću ja da vam kažem, ja tu imam jedan problem. Meni je žao što se u poslednjih, pa boga mi, desetak i više godina, a možda i 15, od Radmile Hrustanović, naše gradonačelnice nekadašnje, se u Beogradu ne proslavlja pravoslavna nova godina. Bude samo onaj vatromet kod hrama i to je to. A što se ne proslavlja? Meni je žao što se ne proslavi. Joj. Meni to lepo. Dođu bude. A ti bi kao otišao. On bi se maskirao iako nije noć veštica i otišao bi to proslavi. Pa nije, lepo je. Lepo je. To je naša pravoslavna nova godina. Što da je ne obeležimo kako to dolikuje. Znaš, meni malo glupo kad čujem ono kao došli trubači u komšilog. Šta rade čoveku slavu? Pa kakvi su mi trubači, po Bogu. Mislim, to se tako ne slavi. E, slušaj, razlog za slavlje uvijek postoji. Ja sam jednom snimala nešto na pijaci i naišla sam na trubače i onda su oni išli, svirali, ja sam nosila onu njihovu kutiju i išla tezgi do tezgi, uzimala pare. Da, i super sam se provela sa njima. Vidi, ja sam opet pristalica onoga da taj novac koji se opredeljuje za sve te silne dočeke po trgovima treba uplatiti u humanitarne svrhe, pa čak i taj doček pravoslavne nove godine. E, a za taj doček pravoslavne nove godine postoje neki super običaj, to ću vam pričati jedno. Kao, sad se vratimo noći veštice, od noći veštice najviše volim bundevaru pitu, što volim. Da, znači sad mi je imam i odličan red. Pričamo najviše od noći veštice zato što se ona bliži, inače pomenuli smo i taj čuveni dan zaljubljenih. Kako vaši muževi tada tih dana reaguju na to? Moje obično kaže nije dan zaljubljeni, nego Sveti Trip. Isto i moj to kaže. Znači, romantika je u vašim brakovima. Da, da, ali vidi, ja obožavam kupinovo vino, tako da obavezno dobijem to kupinovo vino. Znači, bar dve flaše. A klinci? Bar ovaj jedan najstariji. E da, ti misliš za dan zaljubljenih? A o tome pričaš? Pa da. Ne znam, on vas da ima neke svoje pare, šteka nešto, uvijek ima, ja uvijek uzimam od njega kad mi onako zapali.
morat ću obratim pažnju na to što radi ovaj. A evo sad nešto razmišljam, oni tamo na zapadu imaju i dan devojčica, i dan ćerki, i dan ovoga, dan ono. Ja bih bre nekad voljela da mi imamo, valjda zato što je tako lepo mi, daj nešto da slavimo, imamo sve te silne dane. Pa imamo ih. Pa imamo. I kad ih nemamo, onda ih izmislimo, čovječ. Ja, postoji sve... dan svega i svačega. Stvarno? Da, da. Pa e, pa eto, ajde. Dan veće šolji. Dobro, znamo za selo tebi bodljika u žicu, to nam je poznato iz više razloga, tako da. Ali mislim da postoji razlog zašto smo mi ovdje prihvatili samo Noć veštice i Dan ljubavi. Baš zbog toga što to može da se proda na mnogo načina. Ništa drugo tu ne postoji. To je jedan konzument moment gdje ti možeš da iskeširaš najviše, ne znam, od toga kako da se maskiraš, do toga da organizuješ žurku i da zaradiš parice dok se drugi muvaju, a za Dan ljubavi tek tu ne moram. Kao što je nekad bio 8. mart i karamfili, sad je Dan ljubavi i ne znam, ono kao cveće, saksije i kebane i sve ono što možda nikad muškarci nisu odneli svojim ženama, eto što je nekad bio 8. mart pa kao karamfil, sad ti donesem i kebanu. I na to. Još uvijek je 8. mart. Još uvijek je 8. mart. Da, 8. Ono, stoji zajedno sa crvenim karamfilima. Ja volim, karamfil, pošto imam tu u kraju ovaj dve cvećere, ja volim da se štekujem tako pored i da gledam te trapove uz ovaj cvetić, jao, da ga stavi za leđa da ga niko ne vidi, blam ga, ali eto kao red je, znaš, jao, gde si pošao? Uzao je karamfile, rekao ko ne voli karamfile, ne treba se... E, ali znaš šta, ja se kao pretvaram, znaš, to me ne zanimaju me ti praznice, ali brate, gledam da li će neko da se seti i ovaj, šta ću da dobijem. Sitnica, ali sećam se jedne godine, su mi kao, e, kupili smo ovo, baki, ovo, i sad, znaš, ja čekam, a tebi, a mislim, kao ti to ne voliš. Ju, znaš kako sam se bila naljutila, naravno da me čekalo iznenađenje, ali sam onako bila dostojanstvena u toj svojoj ljutnji. Ali, dobro, sad baš nešto razmišljam, zamisli kad bismo, zapad, da, to sam htjela da kažem, koliko taj zapad utiče na sve to. Pomenuo si ti sad, ja obožavam da gledam te božićne filmove i rekla sam vam kad smo pričali o komšijama. To je bre nevjerovatno, znači mediji su čudo da sam ja, jel te, dobila bila tu želju da idem da pevam bre božićne pesmice, razumeš? Ne, stvarno, odjedno... Iako mi to nemamo. I vidi, da, znaš koliko ti filmovi, koliko te priče koje ti plasiraju utiču na... Pogledaj ti sada koliko je masovno ukrašavanje odjednom kuće. Okej, normalno kićenje jelki, nešto svečanije. Ovo sada, to ukrašavanje kuća za te praznike je postalo ozbiljan biznis. Pogledajte samo na Instagramu koliko imate fotografija sa sobama, sa bundevicama, sa ovim, jao kao jesen u našem domu. Dobre, nije pre tako bilo, mislim, ali sa ozbiljno pričam. Znači, jesu stavile bundeve i dunje, ali su iz potpuno drugog razloga da ti miriše ne. Kuća, jel? Da, dunje sada ne mogu ni da stoje, to su mi objasnili, ovaj, zato što je mnogo vruće u našim stanovima i one ne mogu da izdrže, znači pre su stajale po 2 mjeseca jer smo se pokrivali jorganima u tim sobama gdje se spavalo i gdje su stajale dunje na ormarima, nije bilo grenja. Kako ste Wikipedia, ja htjela da kažem, nekad smo bri jaja, ono kao farbali. Ja moram da priznam da sam iz mešovite porodice u smislu da mami nisu uvek slavili slavu, dede bio tatin komunista i ja nisam, pošto sam to vrijeme provodila recimo sa njima, nismo nešto ni farbali jaja, mi smo se krstile sestri ja sa 13, odnosno 14 godina. Znaš, i nekako je sve to došlo kasnije. Tata je preuzeo slavu, sam je izabrao na osnovu, ne znam, neke porodične tradicije, jer deda nije imao i tako dalje. I nekad je bilo, zna se kako farbaš jaja, znači imaš onu lukovinu i ne znam, imaš ovo sad, ovo su isto Instagram jaja, ljudi, yes. Bez obzira da li je pravoslavni praznik ili je bilo koji marsovski praznik, sve se svodi, daj na Instagram da se vidi, da se slavi. I to, daj samo da izmisle načine farbanja i boja ovako, znaš kad odeš da kupiš boju? Ajde bre, šta boju? Znalo se pre šta je boja za jaja. Lukovina sad, i čao. Sa ovakvim, lukovina, kopriva, znači ima si razne načine i crvena, brate, zna se, farbaju se jaja u crvenu boju, to je to i lišće i ono što ja ne umem, a obožavam te ljude koji to umeju da rade, sa voskom, ono šaranje jaja. Znate,
Ma ja ne znam ništa, samo budući zdravo doviđenje. Bože, ubiću se svakako. Pa ja nisam ovaj umjetnik tog tipa, ne znam da farbam, da bojim i da se sreće, pa smo se nekako podelili u porodici, ne biš je taj umjetnik koji voli tako da farba i sve. Ali mislim da je tu jedina poenta kao da budeš zajedno s ljudima koje voliš i kao ti farba i ja ću da ribam boju i sudopere i sa šerbe da skidam, ali smo tu svi zajedno pa se radujemo. Pa... A ovo se sve svelo na, evo izvolite, pogledajte kakve se ja vernik, brate, pogledaj kakva su moja jaja, pa napravi jaja, ne možeš da ih pojedeš, čoveče, to je umetničko delo, ono ko staviš, ne znam šta. Da, bude ti žao da ga olupaš. Ne, ja imam problem s nekim bojama, ovaj, osim kad kreneš da ih ljutiš, ostaje ti boja ovaj, na prsima. To ti kaže. Sad su to usavršili, ne možeš, sad je sve ono, kupiš ga, samo ga umočiš i to je gotovo, mislim, tu je već. Ma bre, najbolje odeš na pijac, kupiš ovog... gotova jaja ofarbane. Ili drveno i onda pobeđuješ svaki put, da, kad se to smo kuklinci još vodili. E, znaš ko me isto izluđuje? Ovaj, recimo, ljudi koji komentarišu, sad normalno sad će biti tih tekstova po razno raznim svim portalima, svi će se time baviti, i onda kada krenu da komentarišu, jo bože, to nije, šta sad vi popularišete, vi pričate o tome, zabranite to. Pa mislim, nemaš ti šta zabraniš, to je još gore. Me po meni to je neki kontraefekat, mene to samo razljuti i onda znaš, je hoću bre da vidim šta je. Jednostavno, ta onda neka... log off i moteš pit od bundeva i baš ne, ja volim to. Ja volim da se nerviram. Pa isto, to ti znam, ono, ja bi sve se priča. To je ono što kaže Vesna, doba komunizma. U doba komunizma to kao niko nije smeo da pomene da slavi slavu. Naravno. I ono kao, ja znam da mi slavimo slavu po Kevinoj strani, što bi trebalo bude po Čaletovi. Ali Čale ne zna kojemu je bila slava. A to ti kažem isto. Što su njegovi bili ono, kakva crna slava, drug Tito partija i ostalo. A ono što je nekad bilo lepo, ja pretpostavljam da se to i sada dešava, mada smo imali sva ta čuda koje smo imali 90-ih, koje su valjda iza nas konačno, da su ranije ono kao u tim nekim sredinama gdje su živjeli ljudi različitih vera, da su svi slavili sve slave. Da ono to kao neko koji je pripadnik muslimanske veroispovesti ode kod nekoga na Svetog Nikolu, a taj dođe kod njega kad već on slavi neku svoju priču. I to je, čini mi se, nekada davno baš onako bilo poprilično jako u našem narodu. E sad ne znam da li se to još uvijek tako praktikuje, ali pretpostavljam da da. Da, i meni su iskreno, sad nadam se da se ostali neće naljutiti, nekako su mi najdraže i te nisu cirkularne, nego te poruke koje dobijam i za Božić i za pravoslavni Vaskrs i za slavu su mi nekako najdraže, te poruke ljudi drugih veroispovesti, i ja se trudim da svima od njih onako čestitam te praznike, da ne zaboravim. Bude mi krivo kad zaboravim, jer znaš, sedneš pa razmisliš, daj bre, znaš, ja sam pre svega čovjek i to je to, poštuj. Ali vidiš poštuj na Facebooku, tuđe. Ako ti zaboraviš, sigurno će neko od tvojih prijatelja da podeli. Ali ne volim to tako da radim, da pišem. Da, to je baš onako, ne da pišeš, nego da vidiš da je tog dana taj praznik nekom. Da, ali ako ne pošaljem tog trenutka poruku, to kod mene, Čekajte, kako nemo onda, nismo mi napravili sve ovo kako treba, dogod nema cirkularnih poruka za Noć veštica. Dakle, opustite se, sve pod kontrolom. Daj nešto da izrimujemo začas, ajde si ništa ti si van za to. Ali čekaj, i te cirkularne poruke, to ti isto u stvari, ono, ko od toga zarađuje? Zarađuju naši mobilni operateri. A sad ima Viber. Ajde, daj da osmislimo nešto za Noć veštica. Ne, neku cirkularnu poruku pa daj prodamo. Piši, Noć veštica sada stiže. 31. sve je bliže. A tu je i Sveti Luka. Sneg do kuka. A ne, to već postoji. No, to sto ne može, da. Pa a tu dobro. Je Sveti Luka. Tu je Sveti Luka. Ne predaj se da ti ne bude muka. Najedi se. Najedi se belog luka, razumijete ti veštica. Bravo! Piši Siniša. Ćemo da pošaljemo to jedno drugom i svim ostalim, da vidimo kako će da reaguju naši drugari. Ja sam već zaboravila, ali dobro, postoji s njim. Imaćemo s njim, da. A ja volim da pišem takve stvari, do duše ne kad su takvi neki praznici u pitanju, ali volim da vam napišem svašta u stihu ponekad kad vam je rođendan ili nešto drugo. Volim ja tako da rimujem i da pišem gluposti. Da, znaš šta ja volim? Ja volim kad mi neko pošalje onu cirkularno, ali baš prepoznaš ovu kući Svetog Hrista, sve da blista, čuda 300. Ja onda rimujem, ali je baš posvetim. I onda je to varijanta kao
draga moja drugarice Milice, bukvalno je napravim pesmicu i pošaljem je, i onda kao pošaljem ono bonus track ispod, sljedeći put, ili pošalji meni, nemoj copy paste, neću da odgovorim. I znači, mislim da smo i tu izgubili taj moment praznika, prisnosti, gdje ti samo copy paste, copy paste, copy paste. Znaš kao, ok, probudim se kao, a danas je Božić, ding, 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 u redu, da. Aj sad da jedemo. Znaš kao, sve se na to svelo, baš bez veze. Ali ja, šta se jede za noć veštica? Pa bundevara. I slatkiši, otkud znam. To znači, ako ja napravim recimo za noć veštica bundevaru ili ispečem dulek, ja dođem kod tebe i donesem ovaj kupinovo vino, pošto ga imam i ja, i mi slavimo šta god hoćemo. Pa to, šta slavim ja? U Leskovcu je jedan stari specijalitet od te tikve, zove se tikve s mleko. Nije s mlekom, nego s mleko. Do, naravno, znači, skuvaš ih u mleku. Znaš kako je to dobro? Malo šećera dodaš. Ja ne volim mleko. Samo tikvu i sečeš i samo gurneš u rernu. Pa dulek, da. To je strava. Uf. Ali to je moraš pečenka, da znaš da odabereš pravi, znaš. A koja je razlika između pečenke i tikve? A, vrlo velika. Pepe, šta je rekao? Kaže, nije postoji to tikva, pečenka i postoji tikva. Tikva nije je ona koja je žuta. Nije pečenka, nego pečenka. Ili za pečenka. Dakle, ona je ili zelena, ili je narandžasta, a bundeva je zapravo ona koja je svetle. Narandžasta. Pečenka. A tako? Narandžasta s polja, da. Da, da, da. A dulek se pravi od tikve. Pečenke. To. Dobro, sad si nas znači, manje, odeš ne može, prelepo na pijac. Tikve vodnjikava, ako napraviš od tikve, to će sve. Bravo, jeste. A čekaj, bude, gde ali skineš? A gde skineš one semenke koje možeš posle posebno da gurneš u rernu? Pa kad pa, isečeš, aman, pa samo ovaj. Ma ne, pa znam da isečeš, nego je li stikvu ili ispečenku? E, stikvu i ispečenku nisu dobre, a možeš da zasadiš. Privodimo polako kraju, baš smo se lepo raspričali. Tek smo došli znači, do recepata, pa to sam čekao 10 epizoda. Ne, nema recepta. Mislim, ja imam savršen recept za bundevaru. Mislim, ne samo za bundevaru, nego dole za svaku pitu. U komentar da ovaj... Kako se pravi taj fil koji se... mislim, posle možda stavljaš i jabuku, i višnju, i dulek, šta god. Znači, baš volim. Ali neću nikome da ga otkrijem. Ti kakva si veštica. Jesam, ja sam spremna za noć veštica. Šta smo zaključili? Šta slavimo? Svaki dan. Svaki dan je praznik, da. I to nije ono kao glupa priča i voljela bih da to nekako usvoji ovaj ljudski rod, da slavi svaki dan i da mu svaki dan bude praznik i da u svakom danu pronađi moment da bude princeza, malo veštica, malo šta već treba i kako treba, ali da mu bude dobro. Lepotica da živi, i ljubavnica. Da živi, da pusti drugi da žive i da jedu u pečenku. I to smo zaključili. Ne, zaključili smo to da treba da pustimo. Znaš što mi je na pamet? Kao, prihvatili smo te neke stvari koje nisu zapravo naše. Ja, meni mnogo više smeta što smo prihvatili da uništimo naš jezik. Tipa, idem na event... Nećemo sada o tome, to je drugo, pa to je drugo i to je posebno veliki problem. Nego, znaš šta mislim, zašto mi nismo uspjeli da neke naše običaje prenesemo na druge? Zašto se ne pliva svuda po svetu, zašto za bogojavljinski krst, za časni krst, zašto nismo mi to uspjeli kao što su oni nama prodali, mislim, Bože me oprosti, ne možeš da, mislim, ne da prodaš, ali eto da oni vide lepotu u tome, zašto ne, katolici nisu prihvatili neke naše lepe običaje, je li tako? Sam li upravo? Pa nemamo dobar marketing. To je prava stvar. To je prava stvar, to je marketing, to je čudo. Znači, nemojte da branite deci da znaju šta je noć veštica, da znaju šta je dan zaljubljenih i šta su svi ti praznici koji dolaze sa zapada, ali nikako ne smiju da zaborave da je tu Sveti Luka, šta su detinci, šta su materice, šta su oci. Ajde, ko će da odjavi? Ko će da odjavi? Ajde. Pa svi objavljujemo, slavite šta hoćete, slavite sve što vam se sviđa, poštujte druge, poštujte sebe, svoju veru, svoje uverenje i tako dalje i tako bliže i budite lepi, pametni, zgodni i nada sve mladi. Idite na paterice. Pa pa. Pa pa, doviđenja, prijatno.